Hvala, Gorane. Gospodin Đilas, dobar dan, Dobar dobrodošli dan. u Vesti B92. Videli smo ovu priču o najavi dolazaka stranih eksperata u vladu Srbije. Kako vi to komentarišete? Jel biste podržali tako nešto? Pa nikad ne bih podržao da bilo ko od njih zauzme ministarsko mesto. Jednostavno smatram da strani državljani koji nemaju pasoš Republike Srbije i za koje narod ne može da glasa, ne treba budu ni ministri vlade. Ako bi im se dao pasoš po hitnom postupku? Pa to je isto, u čemu je razlika, mislim. Nije ovo fudbal pa da angažujete stranca da vam igra za prvi tim i da ga platite. To su ipak neke stvari patriotske. Evo da pitam ja vas, onda može i ministar odbrane da bude stranac, ako je neko stručan pa da ga dovedemo. Se tiče samih eksperata, meni je drago što Srpska napredna stranka Aleksandar Vučić većinu stvari koje Demokratska stranka iznese kao predlog posle nekog vremena prihvati. Šteta što i sami nečega ne mogu da se sete ili da ga primene odmah čim mi to predložimo, bilo bi svima mnogo bolje. O vladi stručnjaka eksperata govorim već najmanje 8 meseci o tome da treba ljude koji vode javna preduzeća pošteno platiti i dobiti prave menadžere, a ne postavljati ljude bez škole koji kupuju diplomu 50 nekoj godini. Naprednjaci su u kampanji doveli jednog stranca, Rudolf Giuliani je bio u Beogradu. Tada ste rekli da je on čovjek koji je podržao bombardovanje Beograda. Niste to podržali. Da li biste to rekli za sve ljude koji bi došli sa zapada, eventualno u vladu? Ne, samo one koji su aktivno učestvovali u bombardovanju Srbije. Pri tome, ja smatram da je dobro da ljudi dolaze, posebno ljudi koji su velika imena za koje neko zna, kod njih ima neka konkretna korist, ako nije u pitanju samo marketing, da se malo prošetaju Beogradom ili Srbijom i da odu. Kako će izgledati nova vlada rekonstruisana? Iz nje je otišao čovek koga ste vi najviše kritikovali u toj vladi. Jel ste zbog toga srećni zbog rekonstrukcije i verujete da će ta vlada takva davati bolje rezultate? Ne, ja sam tužan danas u Srbiji, moram to da vam kažem, zato što je godinu dana ove vlade prošlo, da je ekonomska situacija mnogo gora nego pre godinu dana, zato što Demokratska stranka na to upozorila, zato što smo dali program kako da ova zemlja izađe iz krize, rekli da treba se uloži u prehrambenu industriju, poljoprivredu, energetiku, obrazovanje, dali primere PKB-a, dali rekli da ne mora da svaka državna firma bude neuspešna, ako ima pravi menadžment i te kako može da bude uspešna, sačuvamo radna mesta, ne gasimo ta preduzeća, idemo ka fiksnom kursu dinara. Sve to smo rekli, nažalost to nije primjeno i tad smo rekli, za 9 meseci kad se ekonomska situacija potpuno raspadne, pa mi nećemo biti srećni zbog toga što je u Srbiji gore. Kako da budemo srećni? Iako smo ispali, smo u pravu. Danas imate u Srbiji situaciju, imate u svim medijima, treba 2 milijarde da se kao preživi do kraja godine. Pa pre godine smo slušali kako su spasili zemlju bankrotstva. Pa kako su opet 2 milijarde? A već ste uzeli 4. Ja ne mislim da je ovo rekonstrukcija vlade. Ja mislim da je ovo pad vlade, jer je 9 od 19 ministara se menja. Treba li premijer da ostane na tom mestu i da zadrži obe funkcije? To je Pa to takođe je jedno sad veliko pitanje. Znači, pitanje. može se desiti da ako oni koji zaista odlučuju šta se dešava u vladi Srbije, znači Srpska napredna stranka to proceni, da imamo i 10. ministra koji gubi svoje mesto, bez obzira što je predsednik vlade očigledno napravio neki dogovor sa predsednikom države i na osnovu toga pokušava da bude u toj vladi jači, verovatno i Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Brzo ste rekli da ne želite da budete deo rekonstruisane vlade. Da li vas je neko uopšte zvao da budete deo Pa ja to stalno govorim. Ne znam zašto me to stalno pituju kad nas zaista niko i ne zove. Nismo mi stranka Dušana Ali ste imali potrebu da Nismo kažete mi da stranka nećete da budete Dušana deo takve Petrovića vlade? koja svaki dan hvali vladu čekajući da ih neko pozove. Mi smo rekli, u ovoj zemlji prvo ne može rekonstrukcija jer se ništa ne menja. Ako se promeni pola ministra, to je pad vlade, a ne rekonstrukcija. Ono što smo joj govorili, u ovoj zemlji da bi se nešto promenilo, mora se promeniti koncept kako napravite vladu. Ne sad, pošto je bitno kako da pokrijemo 3, 4, 6 meseci, dobro, ajmo sad strani stručnjaci, pa nova tema i tako dalje. Ne, nego ajmo da napravimo koncept po kome zaista neko ko ima biografiju, ima stručnost, može dođe i u vladu i u javna preduzeća. Da pitam ja vas iskreno, jesmo mi rekli pre godinu dana nećemo da vam Mlađanu Dinkiću mesto ministra ekonomije i financija? Jer zbog toga nije napravljena vlada sa nama. Tako. Pa ko sad snosi odgovornost što posle godinu dana ga menja govoreći da on nije dobavio svoj posao? Pa mi smo vam to sve rekli pre godinu dana. Ali pustite sad Dinkića, on je čovjek koji je otišao, što bi rekli naši u legendu, mislim, više nije ministar i nema potrebe njemu da priča. Mnoga lica iz vaše stranke su otišla u legendu kada ste vi došli na njeno čelo. Promenili ste po ljudima koji se pojavljuju u javnosti i gotovo potpuno rekonstruisali ste i vi svoju stranku. Da li vam je cilj da postanete stranka eksperata, jer nema više ljudi koji su se ranije pojavljivali u ime Ja ne vas? volim reći eksperti, više volim stručnjaci, da koristimo neke naše termine i malo smo potrošili te neke reči. Demokratska Iako su stranka, demokrate lansirale demokratska eksperte na stranka je, početku slažem se, 2000-ih. demokratska, pa u početku 2000-ih je napravljena velika greška u ekonomiji ove zemlje.
pošto sam ja čovjek iz privrede i vodim drugi najveći budžet u ovoj zemlji, to je Beograda, koji svaki dan sve manji i manji, pošto svaki dan nam još neke pare uzmo, evo danas kršeći zakon i pare od poreza na promet nekretnina, na iznajmljivanje nekretnina. Znači, tada je iz jednog sistema koji je bio društveno, državni, ne znam kako da ga nazovem, pokušano se prevede u potpuno tržišni neoliberalni kontekst. Vratim se i na današnju demokratsku stranku. I to je dovelo do toga, ja to kažem da bi vam objasnio, i to je greška i demokratske stranke koja je tada bila u vladi. Iz te greške su još neke stvari, naravno, bile kao posljedice. Danas to mora se menjati. I danas imate jednu drugačiju demokratsku stranku u kojoj nema nekih ljudi, iako su formalno samo dva čovjeka isključeni iz ove stranke, su Dušan Petrović i Vuk Jeremić, objasnio više puta zašto, i sad vidite. Kažete, ne stoje onda optužbe da autokratski rukovodite stranku? Pa, znate kako, ovo je najdemokratskija stranka u Srbiji, koja će uskoro definisati, pošto to dozvoljava i pravo manjine u okviru stranke da normalno iznosi svoje stavove, da uđu u glavni odbor ti ljudi, ja sam s njima razgovarao, oni su zovu izvorne demokrate, dugo su desno, znači imamo istu ideju, a ne mislimo da na isti način treba da se sprovodi. Pa zašto? To je sve, to je normalna stvar. Imate najveće predstavnike koji ima 60 ljudi. Znači imate mogućnost da svaki put kažete šta mislite i nemate nikakve posljedice od toga, da to jeste demokratska stranka, ona mora da bude drugačija od stranka. Ali ona zaista ima nove ljudi. Vi ste dobro to primetili. Danas demokratsku stranku predstavljaju Borko Stefanović, Dušan Milisavić iz Niša, dr. Miodrag Stojković, Milica Delević dok je bila tu, Nataša Vučković, Dušan Spasović. To su ljudi koji su jako dugo u demokratskoj stranci, nekako 20 godina, koji nikad niste vidjeli do sada. Kada ste stranku preuzeli od Borisa Tadića, ocenjeno je da je rezultat na izborima bio neuspešan, 22%. Kakav ste cenzus sebi postavili? I da li ćete se povući ukoliko ne ostvarite izvestan izborni rezultat? Grešite. Moj stav je bio da 22% veliki uspeh te koalicije demokratske stranke, stranke Rasima Ljajića i Lige socijaldemokrata Vojvodine u onakvim uslovima i za onakvu krizu. Ali smo mi realno te izbore izgubili i to je neka poruka građana bila ka nama. Danas mene interesuje demokratska stranka se opet nametne kao liderska stranka. Imate li u vidu koji je procenat? Stranke ne razmišljamo ošto o procentima, verujte mi, ali su mi smešno ova istraživanja koji se svaki dan pojavljuju. Sad smo već navodno ispod 10%. Ona se naravno puštaju, danas je neki, ne znam, endem, kako se zove, nisam uspio da napamtim te agencije iz Novog Sada sa svojom procenom. Naravno, njih pušta režim i vlast da bi ubedila građane. Šta je rezultat koji će za vas biti neuspeh? Neću se uopšte saslušati vaše pitanje. Znači, ta istraživanja pušta vlast da bi pokazala kako u zemlji Srbije broj ljudi koji su bili iskreno za Evropsku Srbiju sve ovo vreme se sad smanjio 10-15%. To jednostavno nije tačno. Izborni rezultat ja će svakako biti najtačniji pokazatelj koji će biti neuspešan za vas. Pa ne razmišljam o neuspehu, razmišljam o tome da se bavim politikom da bi u zemlji Srbije se stvari promenile na bolje. Da bi neki ljudi koji su stručni došli na neka mesta, da je posao demokratske stranke da im to omogući, da uđe sledeću vladu pod uslovom da će vlada tako da funkcioniše. Ali opet vam kažem, neko je u ovoj zemlji pre godinu dana za direktora železnice koji ima 20.000 zaposlenih stavio čoveka koji u 52. godini kupio diplomu zato što je član Srpske napredne stranke. I ta je zavio železnicu i ovu zemlju crno, jer 200 miliona evra država daje toj železnici. Ko je za to kriv? Dragan Đilas ili Aleksandar Vučić? Ko je kriv? Pa nek izađe sa Aleksandar Vučić i kaže, izvinjavam se što sam tog čovjeka stavio. Jer on ništa ne zna. I za njega, i za Kolubar, i za sve. Više kritikovati naprednjaki. Pa mi smo rekli da 28. juna ne kritikujemo previše ovu vlast, jer želimo da ova zemlja postane član Europske unije. Ne možete samo zato što prihvatite što vam traži za Kosovo postanete član. Ne možete ni datum dobijete, kao što vidite. Pošto ako ste dobili datum, kažete mi vi koji je to datum. Znači, datum je broj. Nije datum opisna imenica. Pride. Znači, rekli smo, 28. jun, podržavajući ovu zemlju, ne govorimo o strašnim stvarima koje se dešavaju, odnosno ublažavamo ih, da bi zemlja poslala bolju sliku. Ova zemlja šalje sliku Kimija i ovih ljudi koji silazi na atletsku stazu. Čovjek koji je osuđen bio za pretnju Branki Stanković, silazi, skida kapitensku traku, svi su uplašeni, niko ne sme reći da kaže. Pa znao ko je posjećivao Kimija 10 dana pre toga? Koji političar? Jel sme neko da kaže to ovoj zemlji? Ko je s njim pričao? Očigledno ćete drugačije delovati u kritici rekonstruisane vlade. Dosta su vas kritikovali zbog jednog imidža koji vas prati, a to je imidž bogatog političara. Nedavno je u politici jedna zanimljiva ideja izneta od strane analitičara da treba da osnovete neki fond poput Soroševog ili da se bavite dobrotvornim radom. Mišljate o tome da promenite svoj imidž? To je genijalna ideja. Ja se divim tim ljudima koji su rasnici tih. Ima mala razlika među Džorža Soroša i mene. Ona se meni desetinama milijardi evra koje taj čovjek ima. U okviru Srbije. Firma koji sam ja suvlasnik je verujte među najvećim donatorima ove zemlje. Mnogo dece se lečilo, mnogo dece je stipendirano, mnogo sportista pomagano i tako dalje, ali ja o tome ne želim da pričam i svi koji dobiju novac
ima jedan osnovu tome ne pričaju. Ja smatram da se tim stvari ne treba hvaliti, nego ih treba raditi u potaji. A neko smatra da kad da neke pare za neko dete, treba se hvaliti time na sva usta. Nažalost, još jedna priča o detetu prethodnih dana uzburkala javnost u Srbiji. Jedno dete je povređeno ispred Skupštine grada, to je bila prva informacija tokom protesta. Jeste li utvrdili konačno šta se desilo? Da li je došlo do kontakta između pripadnika obezbeđenja Skupštine grada iz MUP-a Srbije? Pa ne mogu ja da utvrđujem to na taj način, pošto ne postoji obezbeđenje Skupštine grada, nego zgradu našu obezbeđuje MUP Srbije kao i sve ostale zgrade. Znate li šta se tačno desilo? Ja sam izašao, razgovaram sa tim ljudima, zatekao sam decu na stepenicama, pokušao s njima da pričam. Naravno, oni su bili ljuti, ili neko je tim ljudima koji su pre 14 godina proterani sa Kosova isekao struju, ukinuo im struju. Mi smo posle zvali, molili, struju mi je vraćen. Iako to nema veze sa nama, ali smo se trudili pomoći. Je li bilo povređivanje? Znači, pošto sam ušao unutra, nije mogao se razgovara, posle toga sam shvatio da su ljudi pokušali da uđu unutra. Ta deca su bila, pošto su na stepenica, gurali su ih ispred sebe, devojčica je povređena, nije joj polomljen nos, kao što možete pogledati u nalazu lekara. Otac je rekao da je stajao s njom dole negde na miru, prišao je čovjek iz obezbeđenja i udario pesnicom u glavu. Zaista verujete da ljudi koji rade u MUP-u imaju preko 50 godina, bi neko došao udario dete. Juče imamo novog svedoka koji kaže, novi svedok, neka gospođa, ja sam bila na vratima, stavila sam nogu u vrata, hteli smo da uđemo na silu, devojčica je bila pored mene. Jeste bili u kontaktu sa tom porodicom? Jeste pokušali da... Ne mogu da imam kontakt sa onima koji ne iznose istinu, ali smo radili sve da ta ljudi dobiju struju, što je bilo za njih ono trukove najvažnije, a ja sam danas zahtevao da ministarstvo unutrašnjih poslova sprovede zvaničnu istragu. Malo mi se čini nekako nelogično da gradonačelnik Beograda brani pripadnike MUP-a, a da ih ne brane, da ne brani direktor policije ni ministar policije. Malo je to, ja branim one koji rade svoj posao. Ako se ispostavi da je bilo šta tačno od svega toga, hajte neko da odgovara. Ali ja znam, ti ljudi svaki dan i gledam, kad ulazim u tu zgradu, siguran sam da niko nema nikakve šanse bi namjerno povredio dete od 10 godina. Hvala vam na gostovanju u Vestima B90. Hvala vam.